Desilo da se ga... sa Borišom, što se desilo? Sa Borišom. To se nikad, ja ne sjećam da se to nekad desilo u nekom velikom takmičenju. Baš sam, sad pre nego što sam došao, čuo se sa profesorom, doktorom Gagom Radovanovićem. On je odličan, dobio je 6 kila. Super. Ono koliko je izgubio. Danas je radio test, rezultati su dosta dobri. I on je, on kaže odlič. Da... On kaže, sad ja već mogu da počnem da treniram. Nek sad čekaj kada mu lekari kažu, kada mu lekari kažu, tad je spreman.